Atlas likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije 21. veka, autora Slobodana Maldinija i Sofije Lancoš Maldini, predstavljen je u Muzeju Vojvodine u Novom Sadu. Knjiga koju čitaoci imaju pred sobom plod je ideje prisutne kod autora tokom nekoliko proteklih godina. Želeli su da ovom jedinstvenom publikacijom predstave srpske likovne umetnike iz svih oblasti primenjenih umetnosti, arhitekture, enterijera, industrijskog i grafičkog dizajna, primenjenih oblasti slikarstva, grafike, mozaika, vitraža, ikonopisa, tapiserije, konzervacije, restauracije, primenjenog vajarstva, keramike, tekstila i savremenog odevanja, scenografije, kostimografije, fotografije, primenjene multimedijalne umetnosti, istorije umetnosti. Slobodan i Sofija su pozvali naše najznačajnije aktivne umetnike iz svih oblasti primenjenih umetnosti da im se pridruže u realizaciji knjige i dostave fotodokumentacioni materijal o svojim novijim radovima. Brojni umetnici podržali su tu ideju i autorima su poslali informacije i dokumentaciju o sebi i svojim delima, što je veoma pomoglo prilikom realizacije projekta. Na 800 strana ove knjige predstavljene su biografije 410 likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajna i oko 2150 fotografija njihovih reprezentativnih dela koja su nastala tokom proteklih 10 godina. Knjiga sličnog tematskog karaktera i obima do sada kod nas nije objavljena, obzirom na kvalitet i broj likovnih umetnika koji su uključeni u sadržaj, njena vrednost prevazilazi uobičajene okvire i standarde ove vrste publikacija. A kako je sve počelo? Ja sam po profesiji arhitekta. Moja ćerka je absolvent arhitekture. Znači, bavimo se već godinama, decenijama arhitekturom. Sljedeće godine će biti praktično 40-godišnjica od mog bavljenja arhitekturom. Ono po čemu sam ja ostavio poznato, gdje sam ostavio najviše traga, to je arhitektura novog talasa 1980. godina u Srbiji. To je ta generacija koja je unijela neke promjene u našu kulturu, u našu umetnost, u kojima sam ja učestvovao. Naravno, bez obzira na arhitekturu, ja se bavim i pisanjem. U tom pisanju sam manje više uspešan, a čini mi se da najuspešniji sam na polju enciklopedistike. 1998. godine, na poziv naše vajarke, ovdje Jevrić, ja sam počeo da radim na jednom projektu rečnik pojmova iz likovne umetnosti Srpske akademije nauka i umetnosti. To je bila davne 98. godine. Već posle nekoliko godina meni je naš pokojni akademik, arhitekta Iva Antić rekao: "Ma Slobodane, to ti niko neće platiti, a ti to radiš celim srcem, napravi ti svoju knjigu." I ja sam taj materijal posle nekoliko godina pretočio u moju prvu kapitalnu knjigu. To je bila enciklopedija arhitekture koja je izdata 2004. godine u dva toma na 1750-1800 strana sa 6000 ilustracija i oko 20000 pojmova. Ta knjiga, za tu knjigu ja sam uzeo kredit, jer praktično nisam mogao naći izdavača, niko nije htio da ulazi u takav finansijski rizik. Ja sam ušao u rizik, napravio kredit i izdao dva toma koje sam predstavio na sajmu knjigu u Beogradu 2004. godine. Naravno, nisam imao para da zakupim štand, naišao sam na neki najbolji štand, pitao: "Hoćete vi moju knjigu da predstavite?" Kažu: "Hoćemo, nema problema." I sutradan su me zvali telefonom, neko je čuo da sam ja dobio neku nagradu na sajmu knjiga. Ništa mi nije bilo jasno kakva nagrada, odem na sajmu knjiga. Oni meni kažu: "Pa tvoja knjiga, enciklopedija, je proglašena za izdavački poduhvat godine u Srbiji i Crnoj Gori." I to meni ništa nije bilo jasno. Ja koji sam seo da radim, onda su bili računari 386, to da sad shvatite kako je to bilo. Pa sam skrpio računar, pa sam onda nisam imao pare da pravim, da štampam na štamparskim pločama, nego sam pravio pause, pa sam za pause kupio polovni neki onaj fotokopir, printer. Sve sam radio, skoci kopce, kupio 2 tone papira, štampu i tako dalje, i na kraju dobio knjiga nagradu kao izdavački poduhvat godine.
Naravno, to su bilo herojska vremena, posle toga sam izdao treći i četvrti tom, a za peti i šesti tom nije bilo više para i moj tadašnji štampar je bankrotirao, tako da te knjige sad izdajem print on demand, znači na upit, u digitalnom izdanju. Posle toga sam izdao još nekoliko dela, ali 2012. godine službeni vlasnik je odlučio da štampa moj leksikon arhitekture, skraćeno izdanje, ali potpuno novi tekstovi o arhitekturi 2012. godine i to u tiražu 2000 primeraka, što je izvanredan tiraž za Srbiju. Jer naravno ta knjiga na sajmu knjiga bude proglašena za najbolju dizajniranu i najljepšu knjigu sajma, Beogradskog sajma. Tako da sam ja jedini autor koji do sada ima dve nagrade Beogradskog sajma, bez obzira što je na tom sajmu bilo 750 autora. Službeni vlasnik ima godišnje, te godine ima oko 700 svojih izdanja. Od svih tih izdanja taj leksikon se pojavio kao najljepša knjiga sajma. Da bude knjiga od otprilike 400 umetnika i 400 strana. I šta, ja sam poslao cirkularna pisma primenjenim umetnicima i lično i preko udruženja UPIDIV, ULUPUDS i preko strukovnih dans arhitekture, DAB i udruženja arhitekata Srbije i meni su ljudi slali svoj materijal. Ja sam postavio nerazumno kratke rokove. Rok je bio svega 14 dana. Znači, ko može za 14 dana da mi dostavi fotodokumentacijni materijal, on je u celoj toj knjizi. Naravno, postojala je selekcija ljudi, selekcija je upravo time što je on, ako je on član dansa, jer ako je član UPIDIV-a, on je praktično, ima sve te reference, ima status koji može da učestvuje u knjizi. Naravno, za razliku od nekih sličnih izdanja koja su napravljena s namjerom da od ljudi uzmu novac da bi se štampala knjiga, ne, ja sam sav rizik štampanja prebacio na mene i naravno nikome nisam tražio novac. Nisam znao prvo kako će knjiga izgledati, koliki će biti tiraž, koliki će biti veličina, mislio sam možda eventualno dve knjige itd. Šta se desilo? Svi ljudi koji su profesionalci, naravno, svi smo mi profesionalci, svako od nas ima biografiju, ima fotografije, znači može neko i sutra da da svoj materijal, a ne samo za dve nedelje, počeli su da pristižu vrlo kvalitetni materijali, vrlo kvalitetne biografije. Naravno, ja nisam u knjigu tražio da u knjizi učestvuju samo oni koji bi mogli sutra da kupe knjigu. Bilo je tu ljudi za koje sam sigurno znao da ne mogu da kupe knjigu ili neće, su preminuli ili su stari toliko da to više njih ne zanima. Mihajlo Mitrović ima 93 godine, ali su oni zaslužili da budu u toj knjizi. Tako da,
ta selekcija je bila po društvenim priznanjima, po društvenom ugledu i statusu koji svaki autor ima u ovom društvu i koji zaslužuje. Naravno, taj rok od 14 dana se produžio na mjesec dana, dva mjeseca, nismo nikoga odbili koji je imao taj kvalitetan materijal. Prvih dana ja sam pozvao svoju ćerku da mi se pridruži, da mi pomogne. Zašto? Zato što nisam mogao da izdržim dug rok. Zbog čega? Ne može niko sebi da dozvoli da ne radi godinu dana. Znači, mora da živi, mora plaća struju, vodu, telefon i tako dalje, a da pritom ne zarađuje. Tako da sam ja morao da uradim sve u kratkom roku. Državne institucije, izdavači mogu sebi da dozvole da jednu knjigu rade po 4-5 godina, 10 godina i tako dalje, međutim, kad je to neka privatna inicijativa, to nije moguće. U tom slučaju, ja sam pozvao ćerku da mi pomogne i već sutra dan ja sam bio iznenađen. Zašto? Čime sam bio iznenađen? Vidio sam da moje dete preuzima inicijativu. Kako je ona preuzela inicijativu? To je sljedeće. Ona je preuzela kompletnu korespondenciju sa 400 ljudi, sa 400 umetnika, da preko mailova prima, traži, zahteva, poboljšava, dodaje, menja i tako dalje, njihov fotodokumentacijni materijal. Zatim, počela je da radi dizajn svega toga. U prvo vreme ja sam bio skeptičan, mislio sam potrebno dosta veštine, iskustva da se to uradi, međutim, bio sam zapanjen kojom brzinom ona to shvata i prihvata i već posle 3-4 dana ja sam njoj prepustio taj posao, tako da je ona autor kompletnog, totalnog dizajna knjige kojim sam ja prezadio. Međutim, i dalje smo bili pred dilemom, da li da štampamo knjigu preko Amazona, preko interneta, što je u ovom slučaju besplatno, zato što je to print on demand. Šta to znači? Znači, kada neko hoće da kupi knjigu, ode na Amazonovu adresu, ukuca taj atlas i klikne kupi. PayPal u Srbiji radi, on kada kupi, Amazon u tom momentu štampa tu knjigu na nekoj najbližoj lokaciji, u ovom slučaju možda Mađarska, možda Austrija, možda Italija, i onda te knjige stižu od 24 časa pa do, ne znam, nedelju dana sa zadrškom. Međutim, drugi je tu bio problem. Problem je bio kvaliteta same knjige. Jer ta knjiga koju smo mi sad zamislili, kako je ona trebala da ispadne, više nije bila 400 strana s 400 ljudi, već je bila 800 strana, jer je taj materijal bio toliko kvalitetan, toliko dobar. Te biografije su bile toliko detaljne, toliko uputne, te fotografije su bile toliko dobre da mi jednostavno nismo mogli da napravimo knjigu od 400 strana. Kad smo mi shvatili da će to... Kad smo shvatili da će ta knjiga ispasti 800 strana, mi smo se našli pred problemom. Nismo tražili nikakva sredstva, ni od društva, jer, znate, da smo tražili od društva, dobili bi za godinu dana, ako bi dobili deo sredstava. Pokušali smo sa sponzorima, kome god smo se obratili, nismo dobili odgovor. I onda sam ja na kraju se setio mog izdavača, moje te prve knjige, i lepo otišao, zvao ga telefonom i zakazao razgovor. I otišao sam kod njega na razgovor. I šta se desilo? Ja sam rešio da mu ne okolišim, da mu u prvih 5 minuta sve kažem šta jeste. Ja sam rekao, radimo takvu i takvu knjigu, mnogo komplikovana knjiga, mnogo skupa knjiga, ima takve korice, ima 800 strana, sve je u boji, mnogo gadno za štampu i tako dalje, nemamo para. Niko je tačan. I sad sam ako čekao šta će se desiti i on je meni rekao, u redu, u redu. Kaže, šta u redu? Kaže, u redu, štampa. Štampa, kaže, štampa.
Paru da mi on kaže šta njemu odgovara, koja dimenzija knjige njemu odgovara. Ova dimenzija knjige je takva da iz te štamparske ploče nema uopšte otpada, da je otpad samo santimetar svuda. To mi je neko rekao. Korice su takve. On mi je rekao da budu glasa, ne budu glasa. Ja sam teo mat, kao svi mi dizajneri, hoćemo da to bude lepo. On mi je rekao, znaš šta, ovaj mat, one se istrljaju i poglede, jednostavno kada knjigu na knjigu protrljaš i više to nije. Tu je bio pravo. Hartiju rekao, nemoj 135 gramsku, ja sam htio da bude debela knjiga. Kaže, već imaš 800 strana, uzmi 115 gramsku, da ne bude baš preglomazna. Da misli da treba da nosiš tolike debele knjige. I što je ono najznačajnije od svega toga bilo, on mi je rekao, nemoj da ideš na veliki tiraž. Ja sam, mi smo megalomani, 1000 ovih, 2000 onih, tako da je. Pa kaže, koji? Pa kaže, imaš 410 ljudi, nemoj ni 500, ili na 450. Pa zašto? Pa kaže, pa bolje da prodaš sve nego da ti stoje knjige ne prodate. I tu je on meni praktično sugerisao. Ja možda nikad se ne bih odlučio na tiražu 450, ali on je to meni rekao. Međutim, on kad je štampao tu knjigu, tiraž njegove štampe je bio 550, otpad je 100 primeraka, čak toliki. Zašto je otpad? Zato što je on svaki taj tabak pojedinačno vraćao, ponavljao, probao, to će Sofija pričati o svemu tome detaljno. I u čemu je u stvari sad kad smo mi krenuli? I završnica svega toga je, on je meni rekao, znaš šta, svi štampuju u septembru, pred sajam knjiga, ti nemoj u septembru, nemoj iza 15. jula, nemoj da mi nosiš knjigu. Ja u 15. jula sve moje radnike teram na godišnji odmor, ostajem ja i ostaje moj najbolji majstor na mašini, na štamparskoj mašini. I tako je bilo. Mi smo 15. mi smo 12. jula njemu donali knjigu. To je bilo odlično, mi smo počeli negdje u kraju februara. Mart, april, maj, juni, juli. Mi smo za tih nekoliko meseci uspeli da završimo knjigu. Naš štampar, vlasničan kraj, nije otišao na odmor, mi nismo otišli na odmor. Međutim, šta se desilo? Mi smo svaki dan, bukvalno, Sofija, ja svaki dan ujutro mi odlazim u štampariju. Oni sa zadovoljstvom, on se presvučaju, majica, šorc, sa zadovoljstvom montiraju svaku ploču, postavljaju, gledaju, izvade probu, mi gledamo, ovde za crni, ovde za tamni, ovde izbriši, ovde ti je pogrešan raster. U čemu se radi? Možda ja imam decenijsko iskustvo, Sofija nema decenijsko iskustvo, ali sad imam. Ja kažem njoj, dete, ovo je prva knjiga u životu, a ovo je moja najbolja knjiga u životu. To je taj raspon svega toga. Mi smo postavili štamparu i takve probleme koje je recimo štamparija službenog vlasnika nama ne bi prihvatila. Na ovoj moje prethodne knjizi koja je proglašena za najbolju, oni nisu meni dali to da radim. Šta je to? To su bela slova, na primjer, na sepi. Četiri rastera, četiri ploče, četiri boje. Jedna samo malo mrdne, gotovo. Ali šta se tu desilo? On je morao toliko to da kontroliše da je te fotografije na kraju da su ispale kvalitetno. Drugo, kad sam ja njima pokazao, mi smo krenuli od fotografa, jer fotografi su najbitniji zbog kvaliteta fotografije. Kad je on video da su tu, evo tu je gospodin Lenart, Geza, njegove fotografije, kad je video da je tu jedan Zamurović sa duplericom, jednom koja ima svu gamu svih boja, oštrinu neverovatnu. On kad je video da je to problem sa kojim se suočava, to je za njega bio izazov. Znači, ne može da štampa da kaže, potpiši mi prvi tabak, idi kući, a mi ćemo da to uradimo kako će ispasti. Evo, štamparija je radila ovu knjigu 25 dana. Punih 25 dana. Za celo to vreme ništa drugo nisu uzimali da rade. Pre nego što su počinjali da rade, vlasnik štamparije je potpuno zamenio hemiju u mašinama, a radi se o mašinama koje rade iz B1 formata. Zašto B1?
Takvih mašina ima možda 3-4 u Srbiji. Nema ih mnogo. Heidelberg, taj Speedmaster, koji radi iz velikih ploča. Nama je trebalo, pošto se radi o 4 boje, svaka ploča je jedna boja, nama je trebalo 400 tih ploča da se to montira, da se podesi, uoštri, uradi itd. Da je to išlo iz dva formata, to je mala ploča, trebalo bi 800 ploča i to je jedna štamparija sa tako malom štamparskom tom mašinom ne bi mogla da uradi. Ali mi smo imali i tu tehnološku pomoć, a štampar kad je video o kakvoj se knjizi radi, rekao je ne, ja ne radim više sa ovim mojim bojama sa kojima radim za ostale klijente, nego kupujem Toyo japanske boje i on je kompletnu novu hemiju kupio i ušao u kompletno novi proizvod, proces rada. Tako da se mi u suštini od reči gde je on rekao u redu, sa nula novca, nas dvoje sa nula novca smo u februaru krenuli, radili, ništa drugo nismo radili, došli smo do jula meseca, e onda je u ceo taj sistem sa nula novca ušao je studio koji radi CTP, computer to plate, to je laserski studio koji treba da nareže te ploče. Znači iz sa računara, sa tog našeg diska, USB-a, treba da prenese na ploču. CTP studio koji je radio 400 ploča B1, najboljih uvoznih ploča, radio za 0 dinara. Znači, oni su bili svesni kvaliteta cele ideje i kvaliteta svega. Niko od nas nije bio svestan da li će se prodati ta knjiga ili neće. Možda bude fijasko, možda svi propadnemo, a možda bude odlično. Ali mi smo odredili 450 tiraž i rekli, ok, ako se, bar će se to prodati. Znači, CTP studio ulazi u rizik, štampar ulazi u rizik, 25 dana on rizikuje sa svojom štamparijom.